Punisher, you're pathetic. I almost feel sorry for you. I dobrodošli u novi motovlog. Znam da nas nije bilo dugo i znam da je bio najavljen test motora, ali ipak će prvo izaći motovlog. Test motora, to je snimanje samog testa, zakazano je za sljedeću nedjelju. Samo vidim šta radi ovaj čika. Zakazano je za sljedeću nedjelju. Tačnije za vikend, a sljedeće nedjelje će izaći sam test. Danas sam spremio temu koju se možda treba na samom početku snimanja, to jest čim sam otvorio kanal, treba sam možda tu temu prvu da odradim, a to je zašto uopšte snimam za YouTube, kako mi je to palo na pamet i zbog čega uopšte imam želju da snimam i da trošim vreme na editovanje, tako to. Pre svega, sve je to počelo iz, da kažem, nekih snova, to jest iz želje da dok nisam imao motor, stalno sam gledao motovlogere. Motovlogere koji su tada bili bukvalno neznanica na YouTube-u, to jest redko ko je znao za njih. Ti motovlogeri danas imaju par desetina hiljada subscribera, što mi je jako drago, jer oni su ti koji su mi dosta pomogli oko učenja, ne vožnje motora, već saobraćaja i svega ostalog na što možete da naletite dok vozite motor. Ja se nadam da se mi sad čujemo, jer ja nosim fantomku i ne znam koliko to upije zvuk. Ali gdje smo stali? Da, meni je veoma drago što ti motovlogeri polako dobijaju onu dozu pažnje koju trebaju da imaju od samog početka. Jer ipak snimaju nešto što je veoma bitno. I nisu kao većina youtubera posjećeni svim živim mogućim naslovima, to jest svim živim temama, kako bi samo odvukli pažnju na svoje videoklipove, već snimaju nešto veoma kvalitetno i snimaju nešto što je svima nama potrebno poput toga. Tako da gledajući njih, samo sam zamišljao sebe prvo kako vozim motor i odatle želja i da kupim motor i da krenem i ozbiljnije, tj. Da krenem da polažem za motor. Znači odatle želja i da kupim motor i da polažem za motor, jer opet oni su ti koji stalno govore da pre svega treba imati svu opremu, treba imati dozvolu i sve ostalo. Tako da nisam samo seo na motor bez ikakvog razmišljanja, već sam prvo položio, pa tek onda. Tačnije, ja pre nego što sam položio, ja sam kupio kacigu i tek onda sam kupio motor. Tek nakon toga kad sam kupio motor, ja sam stari položio. Ali do tad, dok nisam položio, bukvalno nisam seo na motor. I to sam čak i pričao, mislim, nekom od mojih klipova. Laki je malo nervozan, Pantelija je umro, pa ga je to potreslo. Samo
nisu ni otvorili oči da ipak je ovo jako opasno. Koliko god je to lepo i koliko god je to uživanje, jako je opasan, da kažem, sport. I šta je sve potrebno da bi se ušlo u ovaj svet. Tako da ja, gledajući njih, ja sam uzao sve što mi je potrebno za da položim za motor, da vozim motor. Ja sam kupio taj motor. Ja sam kupio motor i posle nekog vremena sam dobio i kamericu. I onda šta da radim drugo, šta mogu ja drugo da snimam nego... Šta mogu ja drugo da snimam nego vožnju motora. I tako sam krenuo jedan snimak, drugi snimak, treći snimak. Pritom sve vreme je stajala ta ideja zašto ne krenem da snimam za YouTube, ali nikad ono nisam nešto ozbiljno razmišljao tamo. I posle nekih mesec, dva, kad sam skupio baš dosta materijala, tačnije, dosta video snimaka je bilo već na laptopu, već se memorija punila polako na laptopu i iskreno nisam više znao šta da radim sa tolikim snimcima. I onda sam shvatio da je mnogo bolje rešenje da ja u stvari krenem da ubacujem na YouTube. Jer onda mi nije potrebna memorija. Em ću štediti memoriju, em će to biti mnogo kvalitetniji snim. Čak će biti potrebno malo se potrudim oko samog editovanja. I to mi je sve palo na pamet, nažalost, za vreme zimskog raspusta, kada nije više mi mogao se vozi motor, a ja sam se toliko izložio da krenem da ubacujem, ali nisam imao ni jedan audio snimak koji je bio zajedno sa video snimkom. I onda to nije bilo moguće ubaciti na YouTube. Još mi je glupo da pričam na semaforu, nisam još navikao. Evo ga, joj, baciti ste na crveno. I razmišljajući šta mogu da uradim, ja sam našao neki stari snimak vožnje, ubacio neku muziku, to sve izmiksovao i tako je nastao onaj uvod u motovlog. I tako je nastao prvi snimak na mom kanalu. Posle tog snimka čekao sam da izađe prvo ono sunce i bukvalno sam na 15 stepeni snimio onaj drugi motovlog s kojim sam muke mučio da izbacim, jer nisam imao ni program za editovanje, ni ideju kako ću ja to da izeditujem. Tako da to
je bilo veoma zanimljivo. Ali sve o svemu, znači, motovlogeri su imali veliki uticaj na mene, jer ja tad još kad sam zamišljao da vozim motor, ja sam zamišljao kako ja i snimam, i samim tim što su mi oni bili jedini izvor informacija koji se tiču motora na YouTube-u. Ja sam samim tim želeo da budem jedan od njih jednog dana. Nadam se da vam se svidio motovlog. Ukoliko imate neku ideju za sljedeći motovlog, komentarišite. Ukoliko vam se svidio sam motovlog, podijelite ga s drugarima kako bi malo proširili kanal, kako bi doprli do što više ljudi, i obavezno lajkujte kako bi nekom iskočilo tamo da je poručeno za njega. I to je to. Mi se vidimo u sljedećem klipu. To će biti test jednog lepog motora koji će daći sljedeće nedelje. Tako da do tada uživajte, veliki pozdrav i vidimo se. You're pathetic. I almost feel sorry for you.